Stigle su kajsije. Od ovog prelepog voća najlepše je napraviti pekmez. On se koristi za buhtle, za štrudle, za mazanje na hleb, na palačinke i svi ga vole. Ja sam uzela domaće kajsije na pijaci oko 3,5 kg. I prvo ću lepo sam ih oprala i lepo ću da ih očistim od koštica i da ih seckam na sitni onako kocki. Kajsije treba da budu zrele i mekane. Sad, ove godine nije baš tako, dosta su suve, vidjet ćete, ali napravit ćemo pekmez. Spremila sam kajsije i seckane su lepo, a koštice sam odvojila da ih slomimo jer su veoma zdrave, čiste organizam od štetnih materija. Ringlu sam uključila na najjače, stavljam pekmez i da znate, on mora neprekidno da se meša. Učinit ću vam se u početku ove godine, jesu stvarno suve, vidite, nema ni malo tečnosti, ali kajsija polako otpušta. Morate kajsiju neprekidno mešati jer ona lako zagoreva. Posle izvesnog vremena smanjite malo na srednju temperaturu i onda tako jednom drvenom kašikom mešajte po dnu neprekidno. Posle jedno sat vremena kuvanja ja sam stavila šećer. Na kilogram kajsija ide oko pola kilograma šećera i na celu ovu količinu ja sam stavila 1,5 kg šećera. Znači imam oko 3,5 kg voća. Kad se stavi šećer, onda još učestalije treba mešati, jer onda brže zagoreva dok se šećer ne rastopi. Dok se zagreva ova masa, ja sam skuvala jednu kaficu da odmorim dušicu. Krupne parčiće kajsija možete štapniti malo. Krem se i dalje kuva. Sad je pri kraju, znači kuvao se oko 2,5 sata i vidite, na momenat se vidi dno. Kako povlačite kašiku, vidi se belo dno. To nam kazuje da je naš pekmez gotov. Isključit ćemo ringlu. I onda ga sipamo vruć u tegle, čiste tegle, oprane, suve. Jednom kašikom, putlačom, kako god vam je zgodno. Meni su ispale od ove količine voća 4 tegle, onako klasično, mi zovemo od kilogram, sad koliko su, da su kilogram. Ja ih okrenem naopako, onako vrele, pokrila sam s mekanim stolnjakom i stavim ih u rernu, ne zagrejanu rernu, nego u hladnu rernu običnu, zatvorim i tako, dok se sve ne ohlade, taj pekmez tako mora da stoji. Evo vidite kako je lep, ima divnu narančastu boju, nije redak, baš je kako treba. Ni gust, ni redak. Eto, to ćemo jesti, zimu su slast. Prijatno, uživajte i zdravi mi bili. Voli vas vaša kuhinja na raskršću.